Prvi junak ove priče je trubač Marko Marković, sin čuvenog Bobana Markovića. Gost je mnogih svetskih muzičkih festivala, a tako reći domaćin sabora u Guči. Drugi junak, harmonikaš Jovan Pavlović, Srbin koji već 19 godina živi u Norveškoj. I treći, Euvind Anda, producent koncerata Norveške, najcenjenije kulturne ustanove u toj zemlji. Njih trojica su u Srbiji kako bi snimili muzički spot koji će gledati i slušati đaci u norveškim osnovnim školama. Ovo je njihova muzička improvizacija. Mislim da je to najbliže onome što se danas naziva world music, svetska muzika. Znači, elementi naše etno muzike, ali takođe i svih ostalih žanrova koje sam ja godinama radio, a to su i klasika, i džez, i improvizacija, i ritmika sa ovih naših prostora. Jovan Pavlović na konzervatorijumu u Trondheimu predaje ritmiku i balkansku improvizaciju. Smer koji pre njega nije postao. Jovan je tada, on i Marko upoznali su se u Norveškoj pre 3 godine. Jovan je tada bio gost na Markovom koncertu. Tek kad je počeo da svira, nisam mogao da verujem da je tako bio spreman i naučio neku našu kompoziciju, odnosno moju kompoziciju koja se zove Debla, i to smo svirali na koncertu. Ispalo je super. Ja sam bio na tom koncertu, slušao sam ih i zvučalo je fantastično. Bila je to energija i muzička virtuoznost, jer su bili veoma dobri na svojim instrumentima. Dve godine kasnije Jovan je pozvao Euvinda i rekao mu da zajedno sa Markom želi da svira na koncertima za norveške đake. Cilj je bio da im približi muziku sa Balkana. To je bio dar za mene kao producenta za školske koncerte, jer oni imaju baš onakav muzički izraz kakav tražite u koncertima za decu. Oni su pristupačni, pravi su virtuozi i mogu da sviraju svakakve vrste stilova. Ja sam tako, baš volim da sam onako zabavan skroz na sceni i baš sam pun energije. I to su verovatno i deca primetila. Deca su nekako najvernija publika i najteže ih je prevariti. Jovan i Marko su danas ne samo odličan muzički duo, već i dobri prijatelji. Uvereni su da će se spot iz Srbije svideti najmlađim Norvežanima. Sniman je na vrhovima zgrada, pijacama, u pokretu. Na relaciji od Beograda, gde je rođen Jovan, do Vladičinog Hana, gde živi Marko. U pauzama, domaća kuhinja. Mislim, kad je video norveški ovaj producent kod mene kući, to je bilo kao ono, wow, šta ćemo da radimo s ovoliko vas. Možda zbog količine holesterola u hrani tek, Euvind je bio iznenađen. Da li onda Norvežani traže neku vrstu holesterola i u muzici sa ovih prostora? Ne holesterol, već energija. To je ono što ja želim, jer je holesterol nekako loša stvar. Zato se i ceo projekat zove Turbo Energija. Jovan kaže da Norvežani vrlo lako prepoznaju kvalitet u muzici, a nove muzičke pravce prosto gutaju. Kompletna ta istočnjačka tradicija folklorne muzike je njima, da kažem na neki način, nepoznato, ali interesantno im je, žele što više o tome da nauče. Zato je spot dobra prilika da i mladi Norvežani nauče nešto o Srbiji i ovdašnjoj muzičkoj improvizaciji. Srbija je veoma zanimljiva zemlja jer je to mesto gde se sreću istok i zapad i ovde ima dosta istorije. I mislim da svako dete koje danas odrasta treba da zna nešto o Balkanu. A i za Balkan je važno da neko konačno o njemu čuje drugačiju priču ili muziku. Možda je lepota ove muzike u tome što se ni harmonika ne prilagođava trubi, niti truba harmonici.
nema nikakvog rivalstva. Jovan i Marko krenu, pa gde stignu?